Ni ovaj nije. Uzmite vi malo dok ne stigne vata. Oh, je baš vam hvala. Izgleda da to nije bio samo jedan ubod. Ba sve mi izubodao kod je morskog ježa turi u džep. Izgleda, gospodine, odavno niste vozili autobusom. Odavno ja, moj gospodin, uopšte nisam bio ovde. U Italiju bi magarac, koji drugome podmeće igle da se nabode, otišao iz autobus pravu zatvor. Vi živite u Italiji? Pa normalno, nisam ja za ovde. A već 30 godina. Pobego sam ja na vreme. Tako da vi vandalizmi, to je. To za mene pravi šok. Ako ćemo nazad u Evropi, s ovo neće da može. Hoćete još? Ne, hvala lepo. Pa bez obraza, narodi ste videli, molim vas. Podivljalo to ovde, čovjek ne može se osjeća kao gospodin. Šta je? Još ste tu? Sam ja rekao nešto? Ajde odavde. E, jel vidite? A u Italiju? Ne. E pa, mnogo vam hvala na pomoći. A, nema na čemu. Bilo mi je veliko zadovoljstvo. Takođe, Marjanović. Filipović. Oprostite, vi na koju ćete stranu? Ja ću ovamo. A ja bi ovamo. Samo mi prvo vratite moj novčanik. Molim? Kažem, pre nego što odete onamo, vratite mi moj novčanik. Mislite da je kod mene? Pretpostavljam da jeste. Da vidim. Je li ovo? I jeste. Izvolite. Hvala. Neverovatno. Ja se izvinjavam. Ovo mi se još nikad nije desilo. Ni meni. Izvinite. U kom ste trenutku obavili operaciju? Posle ranjavanja. Mene ste očistili pre nego što ste se naboli. Znači, prvo ste obradili mene, a ja sam vas posle. Osetili ste moju ruku? Da. Ja vašu nisam. Moju ruku niko ne može da oseti. Kolega, to me deprimira. Nismo kolege. Nego šta smo? Ja ne znam šta ste vi, a ja sam mađioničar. Aha. Ja ne džeparim. Jednostavno sam hteo da povratim svoj novčanik bez skandala. A onda sam naleteo na vaš. Houdini. E, vidite, gospodine, za vreme vašeg odsustva naš narod je veoma razvio svoje odbrambene mehanizme. Ako niste Houdini, teško ćete moći da profitirate u ovom poslu. I onako su novčanici tanki i ova naša dva. Gospodine Filipoviću, bilo mi je drago upoznati vas. Ne. Doviđenja, prijatno. Jesi posisao? E, majke li vam ga džabalebaroške?